Goca ima strah od visine. Sa tim strahom se već suočavala, ali ne i u najvećoj zgradi u Koreji koja je visoka 555 metara. To nije sve. Stvarno se bojiš me spadaš? Goca se boje ptica, spojenih bajseva, paukova, planine, mora, jezera, male dece, lista kao da nema kraja. Imati strahove nije loša stvar, jer kad se suočavaš sa njima, izlaziš van svoje zone komfora, a svi znamo da van te zone rastemo kao osobe. Još davno sam čuo citat, kako provodiš svoje dane, tako ćeš da provedeš svoj život. Bio sam malo šokiran jer već tada sam imao 20 godina, a u mojoj glavi je bio plan kao ono, ok, sad se završi srednju, pa onda čekam da ovo završim, pa onda ovo kad se završi, pa onda će kao moj život da počne. Pričam o životu kao da je voz, kao da čekam da dođe. Samo da završim srednju školu, samo da upišem fakultet, samo da smršam, samo da nađem ljubav svog života, samo da kupim auto, samo da zaradim pare, samo još ovo, samo još ono. Samo diši. Život je čekanje na pokretnim stepenicama. Život je pijenje soka sa nekim. Život je pre 10 godina, život je danas, život je sada. Lagalo, Goco, lagalo, op, op, odošlo mi čoveč. Wow, nice. Ja, bez ruku. Wow, bro, hoću ja bez ruku. Nemoj. Snimam ti dupe. Vidiš u kojoj mali sic? Da. Očigledno je da sam ja mišić, da si ti mozak, hvala? Da. Onda ti treš da kormaniš, ja ću da veglam iza. Ma neću, zašto? Onda ću pasti. Niješ pasti, jako je lako. Ja, znači sve hoću da kormanim, moja volan da skrićem, ovo ne možeš brojati. Pa znam. Ajmo, 3-4 sad. Ajmo, Goco, verujem u tebe. O! Prvo ću malo peške trčim. A šta radiš? Dari, da! Jesi ti normalan? Stani. Zašto sam šetao peške? Pa što radiš to? Ajde, daj mi još jednu šansu. Ajde. Kako bi ocenila dosadašnju vožnju od 1 do 10? Užasno, brate. Ne znam je gore, nazad ili napred. Nemoj doma da paničiš, brate, nismo nikad imali već paničiš. Znači, strpi se, sve će biti okej. Jako stresno s tom vožnjem. E, doviđenja, neću više. Zašto ti je sic bio kriv, Goco? Voli me ovo, neću. Sika pala s bajsa. Nisam i ne želim. Pa nije, ništa strašno. To je fora, viš, čim kreneš, ono bude lakše. Znači, ja sam spremna, brate, da iskočim. Pa skada, naginje mi se u desno. Nisam pao s bajsa u zadnjih 10 godina. Dobro. Također nisam ni vozio bajsa u zadnjih 10 godina. Za sve postoji prvi put. Nije pao sam ja mnogo puta s bajsa. Mnogo puta. Za sve postoji milioniti put. Kad sam učio da vozim bajsa, nisam ošte znao da stanem, samo sam se bacao s bajsa. Tako da, ako nešto znam, to je da padnem s bajsa. Pa ja ne znam. Mnogo bolje nego da vozim sam bajs. Pa ja ne znam. She ain't got no money and her clothes are kind of funny. Hair is kind of wild and free. Oh, but love grows where my rosemary goes. And nobody knows like me. Znaš kako sam ja grču? Samo jedno čekam da si iđemo odavde. Tek smo 13 minuta na bajsu, imamo još 45 minuta. Ajoj, sedemo negdje, park neki. Bip, bip, di je? A šta je bilo? Bešte. Šta si rekao, on ja sam joj? Nisam ni shvatio da Koreja nije spremna na šofere kao što smo ti i ja. Pogledao, kogod prođe treći se. Mislim da će mi obit gore nego da idem na 117 sprat zgrade. Ovo ti je već straha. Znači ovo, toliko sam grču, brat, sam želim da pustim ovo. Znači danas i cijela dan se suočavamo sa strahovima. Šta je sljedeći? Ne znam, brat, idem da jedem piletinu, jako se bojim piletine. A ja isto, znaš kako se bojim piletine? Ja isto, znaš koliko se bojim? Jako strašno, ne znam. Još kad je pohovana. Još kad je sa sirom, znači, uf, to nije mi dobro. Ej, čemu ovaj zid, Goco? Mene, Goco, jako zanima šta je preko zida. Bio je prozor, gledaj. Šta, mišli sam dovatio s kamerom? Nis da nisi. Da se ja vidim nazad. Ti ne vidiš se, znači ja moram da izlomim ruku da bi tebe ukadrivao. Znam, zašto malo pre sad prolazimo i sad ako neki ljudi sede na klupi i onako vide tebe i vide ako, kad smo došli do njih, vide su mene i kada se smeju kao ne, nismo videli od početka. Nisu očekivali, ja. Aj, tako mi je lijepo, ja hoću još da vergla. Šta ti se ne sviđa kod ovog verglanja? Aj stani negde, molim te, užasno. Evo, ovo je lijep park, aj staćemo u park. Uf. Dosta, ja? Jesi prevazišla strah od duplog bajsa? Nisam. Što izbjegavaš da se suči sa svojim strahovima? Pa ne izbjegavam više da sam sad to uradila. Znači, brate, bolje mi je avion od ovoga, bolje mi je, brate, ona zgrada ogromna, sve mi je bolje, samo da ne vozim bajs ovaj. Znači, da me zatvoriš, brate, u sobu.
sa 13 pauka. Ili da vozim ovaj bajs. A vozam bajs. Ne, ovo je sve šalo, brate, svi bi vozili bajs. Znam. Pitanje koje se svi pitaju, verovatno, da možeš sam da voziš ovaj bajs. Želim gotovo da idemo ovako brzo. 555 metara je visoka ta zgrada, zove se Lotte World zgrada, tower. Najveća zgrada u Koreji, peta najveća zgrada u cijelom svetu. I što je najveća fora, mi smo već bili kod nje, bili smo zbog ovoga. Da, zbog patkice. Oh. Damn, bro. Mislim, ako se ovoliko uplašilo ovog bajsa, šta će tek biti na toj zgradi? Al polako, stićemo mi tamo. Okay. Dan. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. A joj, ne sam da mašem starim ljudima. Starim ljudima možeš se klanjaš i da kažeš Annyeonghaseyo, a ne smiješ da i mahneš. Mašiš samo mlađima. A ja sam mahnula ovom čovjeku. Kako si disrespectful. Ja te više nigde neću voditi u grad. Strašno. Viš ako ne znaš da se ponašaš. Strašno. Ja odlično vozim moje bicikle, ti mene opominješ, a pogledaj kako se ti ponašaš. Strašno. Čekamo 10 minuta da nam se ispeče piletina. I onda se suočavamo s našim najvećim strahom. Ja se jako bojim. Ako skupimo 15.000 lajkova, svaki dan jedemo piletinu. Oh my god, ja ne sam da otvorim kutiju. Ti smiješ da otvoriš? Ne sam ni ja. Šta je ovo? Najveći strah u životu. Trebala sam dva uzeti straha, ne znam što sam samo jedan izo. A ja toliko ga se bojim da mi izveć posao uzeti još jedan strah. Pada na mene sve. Dobre, dosta shit contenta, guci. Okej. Okay. Ovo je heaven. Strašno ovo je dobro. Nisam pričao snimanje. Ne. A tako smo se lijepo ispričali. Tako sam, brate, prosuli svoju dušu. Ne, koji sam konj, brate. Ja namislim ovako lijep kadar iza se vidio zgrada, ja i Goci se raspričali, koja je lijepo smo se ispričali, sad ću da ugasim. Imali smo, brate, no confession time. Ja sam rekla kako obožavam Koreju. Imali smo diskusiju, a bilo i komentara da nam je bolji Island ili Koreja. Ja sam rekla, Koreja mi je bolja. Tebi je realno bolja Koreja, zašto ti nisi neki kao ono, nisi neka osoba koja toliko uživa u prirodi. Da, a Korejci uživaju u onome u čemu ja uživam. To je da idemo u kafić, da idemo u restoran, da idemo na shopping, da plejemo, da pijemo sokove, snacks, kafu, da jedemo. To je to, znači ono, Koreja je spiritualno moja država. Da, to sam pričala kao nema veze sa venčanjem, kao da izuzmemo venčanje. Da, mislim mi je bolji, a kao na duži period mislim da mi je Koreja bolja. Ja moram duže da ostane da bi više uživao u Koreji nego u Islandu. Jednog dana ću ja biti na vrhu one tamo zgrade na 117. spratu, to će biti danas. Jednog dana u četvrtak danas. Danas je petak. Eje. Ova zgrada djeluje blizu, ali znači treba sad 35 minuta peške da dođem do nje. Toliko ima puno biciklista, ali iznenađen sa majke mi. Jesen u mom kraju. Jesen u mom Seulu. Nije selu, nego Seulu. Ne boli te glava? Ne boli me jako i strašno, muka mi je kad pogledam. Znači ja ne mogu gledati uopšte gore. Muka mi je. Toliko je visoko i toliko ono... Je strmo, razumeš, odjednom, brate, ono glavno bolim. I mi ćemo ići skroz gore god. Da. Ja zbojim, brate, vraća mi se piletina. Znači, nikad nis bila manja u životu godica. Oh my god, Dario, ne vidi se vrh. Savijena je. To sam i da? Savijena. Oh my god. Ode ovo zbuljivo god. Oh my god. Yes, nema gužve, yes. Tamo dolazimo na zalazak sunca, odlično. Taman. Koliki sam da ovdje inače guža kad ovako experience u hodniku. Pogledaj, brate. Ovo je sve kao dok čekaš, kontaš? Da. Ovo je gocin, omiljen pattern, dančan. Znaš da drže svjetski rekord za najbrži i najveći lift. Stvarno? Ovo je? Da. Na ekran se začepe uši goc. Koji je najveći sprat na kom si bila? Pa, Eiffelov toranj, ne znam kako je visok. Drugi sprat. Meni uši se skroz začepira. Ja ništa ne čujem. Prešli smo 100 spratova. We'll be right back.
četiri polovi, vrat. Brate, ovo je bio najbolji prozor reveal u mom životu. Ikada, brate. Oh my god, koji smog, brate. Oh my god, a pogledaj ti, Dario, ovo. Moj mozak ne može ovde shvati. Ovo je najviše tačka na kojoj smo mi bili ikada, ova? Ja mislim jeste, ne znam. Jeste, jeste. Šta je ovo, Dario? Ja ne mogu da objasnim. Pogledajte ljudi ovo. Aj, ja, brate. Ovdje isto moram ići gocom, bre. To je kao njihov Disneyland. What the world? Ti možda shvatiš ovo gocu. Ne mogu, ne mogu da. Či izgleda koja si photoshopirana, majke. Pogledaj kako su lepe boje. Smog za to. Da. Pola ne vidiš, brate. Bro, on nema smisla. Nema. Spasam ti život. Nemoj me konju jene, čusar sam se živ. Jako sam istruvira, nema gurat više. Evo ga, ona sa staklom. Ajde, ajde, ajde. Čak da ja snim. Ojo, ne smem. Ajde, prva. Ne smem. Ajde, molim te. Jako se bojim. Ne smiješ. Jako strašno. Ne smiješ. Snime mene, ja neću gledat dole. Ajde. Pas. Oh my god. Pipi mi srce. Je li jako strašno? Nije toliko strašno. Strašnije u glavi nego što je stvarno strašno. Jako loše, ne sam da gledam. Želim da me slikaš za Instagram kao da ispadam sam ja hrabra, u stvari nisam hrabra. Moram da sednem, ovdje slikam. Joj, jako se bojim. Nadam se da je dobro, proveri slike. Ne smem, beži. Moraš ti mene da slikaš. Čekaj, slika ste, beži. Oj. Dobra slika? Jako je dobra, ali meni nije dobra. Što se prst trese, vrata? Ajoj. Pretvaram se, gledam. Jo, jako je strašno, brat. Ja te snimam, ti kao se bojiš ono pored tebe neko djeta, 3 godine, kao ono ništa. Kako smije da gazi tako, brat? Ali ne osjećam se loše, zašto su i ostali boje, nismo jedini. Ba znam, svi se boje, brat. Samo je krivo što danas ima tako puno smoga. A. Tu inače više planine i sve iza, razumeš? Da. Možda ako sačekamo, da zađe sunce i onda da bude, da izađu svetla, razumeš, bude mrak. Meni je telo pod stresom. Znači, ostam ovdje me boli nešto, ne znam šta je to. Ja se nisam toliko uplašio, zato što je moj mozak ne može da shvati. Ja mislim da sam ja možda gluporak. Kao da sam u VR-u, razumeš, kao da ovo nije stvarno. Aha. Da gledam neku simulaciju. Kao da ne može stvarno pasti, ja? Moj mozak to ne može da shvati. Tako previše odjednom. Jednom... Moram ići ovdje goce jednom. Toliko delo je moćno. A vidim, brat, koje su vožnje, bit će mi već muka. Ono tamo što se vrti užas, brat. Reci mi šta je. Reci mi... Možda nešto kod ovih. Part 2 godca. Iznad jezera. Ovo je još gore, brate. Ovo je još gore, ovo je iznad jezera. Ajoj, brate, ovo je mnogo gore. Aj, smiješ da skočiš? Ne smiješ. Aj, ja ću probat. Jako se bojim se jako, nemoj. Dario, nemoj. Beži. Ooo, stans. A skoči i gledaj dole. Aha, skoči, ti sad idi ubij se dole. Ja si jako navuko goca na ovo. Goca što snima story, sivice, brate, ubiće se. Ja sam mene goca što uvijek proganja, on je reveal, brate. Znači, brate, baš je bio dramatičan. Znači, ja vam moš šuka, brate. Jel promaja? Pa onako. Znači, to iza je stvarno vrh zgrade. Oj, znači stomak me boli. Sad je mnogo realnije kad je vetar, ali to? Da. A moram ti nešto reći, onaj bajs je bio gori. Bajs je bio gori dalje. Pa nisu svi, ali dosta njih. Što je zeleno? Ne znam. Znaš zašto je zeleno? Zašto? To je neka farba koja je kao waterproof. Aaaa. I samo slučajno je zelena. Aaaa. Ja, šop je ovdje. God sam volio da šopingu ili izgleda, ja jedni kupujem. Jako dobar magnet, to mami uzimam. To uzimam za željenički frižider. Ovo je nešto malo što sam počeo skupljam kao pinove. Tu će stavim to na torbu. Stikere za laptop. Baš cool. Koliko je... Moje oči. Ove boje, ljudi, ja nemam da verujem. Aj, prvo provamo dubu. Snimio da sedimo. Sedimo, znači, na kuli. Ovo je jogurt smoothie, ja? Da. Dobar? U životu nisam probao ovako nešto. Mislim... U životu nisam probao jogurt smoothie i baš je dobar. Da, ja probam. Nije najbolje stvari kada, ali dobro je. Znaš kao onaj voćni jogurt, ali pije se. Tako nešto, ovo? Da, bukvalno. Sada smo bili na telefonu, nismo gledali napolje. Pogledaj.
čekamo se sve popali. Da, da. Oh my god. Sad se svi vraćaju s posla, gledajte gužu. Aj, ja. Znači, gle guže, guc. Oh my... Ooh, what the hell? Koliko je moćno, guc. Znači, ljudi, ovo je next level. Znači, nemam komentar. Smog se spustio, tako da sve se vidi sada. Kako je lijep, drag. Gle, s ove strane, guc. Šta reći, Guco? Jako je strašno i lijepo isto vrijeme. Dosta za danas, a? Dosta, bojim se. Kraj.